I pozdrav svima ljudi, ja sam Marija, vi gledate drugu epizodu na mom kanalu. Sad ćemo igrati. Ja sam rekao u prošlom epizodi da ću ovaj zid završiti. Što pravimo options? Sensitivity smanjim do kraja. Tako, ja sam rekao da ću ovo završiti, ali nisam mogao zato što je prva epizoda izašla jutrost, pa sam išao u školu kad je izašla, pa sam se vratio, pa sam jeo pa išao na rođendan. I evo sad je druga, pa tako da sad je trenutno 8:14, a u školu sam otišao u 12 i tako, znači od 12 do 8:14 nisam bio kod kuće, mislim jesam bio sam jeo i onda krenuo kod dan, tako da nisam mogao dovršiti ovaj vlog, sad već kuću. Tako da ćemo sad u epizod završiti. Skupimo drveta, pošto nemam baš. Tako. Ovo sam gladan. Tako da ispečemo ovo. U stvari imam drveta. Samo treba. Tako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13, ok, da će biti dovoljno, to je 14. Sam ubacio. Kako sam ja išao samo malo tren. Ja sam tako išao, tak jest. Ovako je mnogo lakše. Sam da se priboji, samo da. Pa ću ova dva sad za sad, pa ću onda ona dva. Ovo je druga epizoda Minecrafta, kao što sam rekao. Ja se nadam da će se ovaj serijal završiti kako treba, da neće biti nikakvih prekida i toga. Kao mnogi serijali na mom kanalu. Svaki ima neki razlog, ili sam ja, ili je neko razlog. Ili se pokvari telefon. Ili ja izbrišem svijet, tako nešto uvijek se desi. Tako da se nadam da će ovaj biti u redu. Samo ovaj sad završimo. Napraviti s ove strane, pošto vidite sam je lakše. Sad tu. Tako. Snimam 3 minuta, ja se nadam da ću završiti. Da ću početi zidat zidove. Po sljedećoj epizodi ove ukrase unutra. Nije bitno. I ljudi, kad dobijemo laptop, snimat ću FIFA 15 ili 16, nije 15. Uglavnom snima FIFA, tako možda bude, bit će ove godine. Vjerovatno ću igrati FIFA 16. Igrat ću 17, ako izađe. Ja izađe. Evo, nemamo više 9, tako ja stavimo sad sljedeće. Dvojimo oko malo. Pošto sam se udario. Pojedemo ovo F. Jedan put ću ne podam na pamet u stvari. Samo sad da odem posjeći koje drvo. Drva nisu tu blizu, tako da morat ćemo malo putovati. Idemo, ajde brže, pođemo još je breze. Sama breza i ova velika drva. No, tu malo, mislim ja malo. Kao nema više breze. Evo, nema, tu ima isto.
Znači nas je tu motaj. Kao što znate, 13 6 su 19, jel tako? Dajte pješi. Ne lakaj više. Kuda namjerno lakaj. 23 komadića drvetića. Kuda namjerno lakaj, stvarno je. Sad tu. Skup ćemo stek, pa ćemo vidjeti da će biti dobro. Neću sve napraviti 3 steka, tako ostalo ću sačuvat. Skupit ću stek i 30, skupit ću stek i nešto. To bi dobro, ja mislim. Još ovaj podaš. Sad tako, još ovo i ovo. Neću. Sad vidim koliko imam stek. 23. Ok, ajmo. Sad ajmo. Taman pada noć. Čak ja stignem. Vam je ovo more. Sam da preskočim. Bilo je isto teško preskočiti. Sam da nađem da preskočim u krevet. Eno ga. Stvari nije to već. Ja mislila da je ona plaža. Skoči da promijenim mač. Na mač u stvari. Tip. Kako kompjutera raditi. Znate ono cijele Jaserstein. Vjerovatno ste ga gledali pošto je već dugo dana izašao. Čekali ste ki 23, ja mislim. Stvarno pišem to. Pardon. Jest, taman steki 23. Ne, stek sam potrošio kontate 23 mi trebalo ostati. Ako kontate. Mada vjerujem da teško je tu skontate. Mislim, zezam se ločno da lako. Sad ćemo tu, gdje sam spor kad držim shift, brate? Samo malo. A meni glupo što ja naviku sad da Sikra sječe brzo drvo. Ja nekad pomislim, slučajno pomislim da i ovu wood, znači ovo daske, da i to sam kućno pa sruši. Kad govorim da spora drža, znate da srušite. Ništite blok. Zaboravim tako. Ajde kretinu, majmune, levate, šta si već. Tako. Joj. Tako. Bup. Tako, još mogu, pa smo gotovi, ja mislim još 2-3 reda. Jesam, ajde. Ne znam ja grad pod. Samo tren, tako. Bum, čik, bum. Tip. Bum, tip, tup, čik, tup. I tako. Sad ću sam ovako redat. Tup. Imam mali problem. Kuću nećemo završiti, ali vjerujem da ćemo povat. Izvinite, poruka mi došla. Sad vidim šta je od YouTube-a, već to poslije epizode. Taman imam šta radit. Pošto inače nemam šta radit, baš volim gledat ovako vide.
Sad stavimo 1, 2, 3, 4. Up, tako. Samo da ovo stavim. Ne, tu, vrate, da nemoj biti toliki ja sam budala, čista sam budala. Ja sam budala, čista budala. Levačina i po. Levačina. Levač. Jesam glup, brate mi. Zazam se. Znam ja da nisam glup, znam ja da ste vi dobro, znam ja ovo, znam ja ono, ne znam ništa stvari. Ma nije ništa bitno, vam mi pa kak, tako, čujete ga. Zezam se, to sam ja, vjerojatno ste primijetili gonu. Pozdrav ću praviti ovako samo na ćošku. Da bude ono, da ima mjesta za, žinite što param samo, da ima mjesta za uređivanje kuće. Vidite, ovo će se popuniti sam. Tako. Još malo pa će mi početi treninzi, tako da ću manje snimat. Mada ne verujem da će možda biti isto, nije više. Pošto treninzi ne zauzimaju puno vremena, sat vremena i to vikend. Tako da, ništa. Toga, znači ljudi, eto tu nam je ostalo i popunit ću to pa da završim epizodu, da ne bude ono rupa usred završetke, pa bio bi najgori youtuber na onom Balkanu. Sajim se, ne sajim. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, kopačem. Znači to je to što se tiče ovog videa, ako vam se svidao like, share and subscribe na moj kanal. Bacite komentar, posjetite kanal Dreadful Game, pošto on mi je drug. U videima često pozdravljen, znači tako, i subscribe se i na njegov kanal i na Nemis kanal, mog rođaka i čao!